Zašto baš tekvondo kao sport? Koliki je značaj bio olimpijskih igara u Riju, ali i kako se priprema za olimpijske igre za Tokio? Bila su teme o kojima smo pričali sa Tijanom Bogdanović. To je bila odluka mojih roditelja i zaista sam im zahvalna na tome. Ja sam počela da treniram sa nepune 4 godine, tako da roditelji su videli da postoji jedan klub blizu nas gde smo živeli i tako smo počeli i prosto je ostala ta ljubav prema tekvondu, prema tim ljudima i sama čar tog sporta nekako je brz i eksplozivan i sve mi se nekako svidelo to, tako da me to i zadržalo evo već skoro 20 godina u ovom sportu. Pa Rio je ta srebrna olimpijska medalja je za moj najveći uspeh i jesam do tada sam imala i evropsku zlatnu medalju i svetsku bronzanu medalju i nizali su se tu rezultati, ali mislim da je kruna moje karijere bila ta srebrna olimpijska medalja. Posle toga je sve nekako bilo drugačije, već tu smo stigli malo posle olimpijskih igara da se odmorimo i onda smo krenuli u nove pobede, krenuli smo da jurimo te bodove, da ostanemo u prvih 6 na olimpijskoj rang listi da bi se kvalifikovali direktno i eto, hvala Bogu, uspeli smo, nismo imali sada taj stres da idemo na kvalifikacije, da jurimo tu normu, već smo uspeli da se direktno kvalifikujemo, trenutno sam 3. na rang listi, na olimpijskim igrama ću biti 2, tako da već znamo i žreb i nadam se da će biti sve kako treba. Sve sam svesnija da su igre toliko blizu. Nisam imala taj osjećaj da su olimpijske igre toliko blizu, pogotovo zbog ove jedne godine što se produžila. Sve je nekako stalo, sve je nekako utihnulo. Manje smo turnira imali, pa smo smanjivali formu, pa smo pojačavali formu i sve je nekako bilo drugačije. Sad postajem svesnija da su olimpijske igre već za mesec dana i radujem se tome. Nadam se da ćemo sada završiti ove završne pripreme što su nam ostale, da već žreb imamo, pravimo taktiku, analiziramo protivnice i bit će to sve kako treba.